izašlo je veliko i srpski vojnici i grčka deca. I u onoj gužvi porod se približava, jednom jedno dete upadne. Srpski vojnik na glavačke se baci sa sve opremom, spase onog dete, aplauzi, čuje kralj Petar, čuje francuski general Franche de Perret, odvedu ga prost vojnik, dva dana ga nema i vraća se sa ordenjem. Njegovi drugovi, ajde bre da častiš post, to si slavan, a on kaže, samo da znam kome je gurno. Takvi su Srbi. Ne, oni ume, Marko Kraljević je, kad je pogubio Musu, rekao, ja u meni do Boga miloga što pogubi kod sebe boljega. To je veličina. Marko Miljanov naročito je govorio, junaštvo je da braniš sebe od druga, čovstvo je veće, braniš druga od sebe. 90. godina kad je bilo ono klevete Srba na sva usta, pa je bilo u udruženju književnika, bio sam tada još član, i posle su objavili negde srž mog izlaganja, čini mi se neka mala časopis, ako se ne varam čak iz Zagreba, gde sam rekao da Srbi su narod vrlo obdaren, ali ponekad im nedostaje smirenja, ravnoteže, i suviše se ponese, i suviše se, i u tome se osili. I zaboravim da uravnoteži smirenjem te svoje vrline.